Dobroveče, ja sam Tara Simova, vi gledate Kapiraš moment. Moj večerašnji gost je neko koga ste najviše tražili, neko o kome ceo svet priča već godinu i jače, neko ko je pokazao kako jedan muškarac treba da voli, a i da se bori. Dejan Dragojević. Dobroveče, Tara, Bože, čudno mi da te vidim. U ovoj ulozi. Pa da, realno. Mislim, to neprijedno. Smo, ne, proveli smo turbo godinu dana. Tako je. Kako se osjećaš? Pa čudno mi je, nisam dugo dao intervju. Znaš, ne... Jel ti možda malo prijatnije što sam ja tu? Da, ne mogu da verujem možda da pričam s tobom. Drago mi je da te vidim da si voditeljka. Hvala ti. I pratim tvoje emisije svaka ti često. Hvala ti. Prva rubrika je rubrika pitanja. Gledalci su imali prilike da na mom Instagram profilu postave pitanje, međutim i ne baš za ovu emisiju. Ovo je malo iznenađenca što se kaže. Prvo pitanje, da li voliš sebe? Pa ne znam, mislim da volim sebe. Trudim se da volim sebe, ali s obzirom na neke postupke koje sam uradio negde, da volim sebe, možda ne bi sebi neke stvari radio u životu. Ne bi sebi naudio. Jel smatraš da si sebe, da kažemo, u tim nekim situacijama koje su ti se dogodile stavio na zadnje mesto? Da. Pa si iz tog razloga baš postavlja upravo ovo pitanje. Pa da, i zato ne mogu da odgovorim direktno da volim sebe, zato što očigledno sve dok radim neke iste postupke, iste greške dok pravim u životu, mislim da volio bih da volim sebe i da sam sebi na prvom mjestu, mislim da je to nemoguće. Ne mogu da izbacim to iz svoje glave, tako da svaki, dok sebe ne stavim na prvo mjesto, dešavaće mi se stvari koje mi se dešavaju i danas. Postoje li stvari koje si uradio u zadnjih godinu dana da se kaješ? Da. Možda postoji. Neki izbori? Aha, sa ove tačke gledišta da, postoje izbori. Mislim da su mi izbori su me koštali glave. I dela, na primjer, neke riječi koje sam govorio gdje nisam htio da prihvatim da je porodica uz mene kada je krenuo se dešavalo ono što se dešavalo, tako da to su te neke stvari. Smatraš li sebe lošim čovjekom? Pa svi govore da sam loš. I u realiti kad uđem uvijek kažu da sam jedan od najlošijih ljudi koji je ikad kročio, međutim nisam loš. Nego su oni loši pa onda jednostavno ne ćutim, ali za sebe ne mislim da sam loš. Mislim da sam ono, baš ono, topina. Ali da sam kvaran, ja sam. Kogod me načepi ili da osjetim nešto negativno, da osjetim samo trunku bilo čega, tad sam najlošiji čovjek koji postoji na svijetu. Da li možda smatraš da si bio loš prema ljudima koji te nisu zaslužili? Ne. Nijednom trenutku? Zavisi što se tiče života, da, ispao sam loš prema porodici. A što se tiče ovako drugih ljudi, tipa kroz reality i kroz život, nisam ispao loš ni prema kome, zato što sam... Ja uvek tri put merim, jednom sečem, tad kad presečem, tad bude bombastično, Boga mi odsečem i glavu, i odsečem i ruke i sve. Tako da, loš sam ispao samo prema svojoj porodici. Tu bi se složila s tobom. Hvala, znači mi. Da li misliš da si dobar primjer deci i omladini koja te je pratila kroz reality? Jesam. Mislim da jesam, zato što negde pokazao sam i u najgorim situacijama da možeš ispasti. Dobro, nisam ispao skroz normalan, ali shodno svemu što se dešavalo u zatvorenom prostoru, baš u tom realitiju, pokazao sam da možeš da izađeš normalan i da budeš i zdrav, i vedar, i nasmejan, i da igraš, i da možeš da se podigneš, i da koliko god te šibalo neke stvari sa strane, da možeš da se podigneš i izdigneš iznad svake situacije. Tako da mislim da sam dobar primjer omladini, zato što sve više omladine se susretne sa mojom situacijom i svakog dana, ne samo omladine, i starijim ljudima se dešava, tako da mogli su kroz moj ekranizovani život mogu da nauče dosta toga. Ja bih se konkretno održala primjera, tačnije prvog pitanja, gdje sam ti postavila pitanje da li voliš sebe. I negdje smo ti došli do zaključka da ti sebe stavljaš na zadnje mjesto. Da li ćeš sutra vaspitati svoju decu da stavljaju sebe na zadnje mjesto? Ne. Ali to nije ni do vaspitanja, to je jednostavno ono do... Do dušu čovjeka. Da, ali sažališ se na nekog, onda ajde da pomogneš za sebe. Za sebe uvijek mislim da ću nekako isplivati na površinu kako god bilo. Koliko god da me nešto vuče dole za sebe, uvijek mislim da ću izaći iznad svega toga. Onda kad je neko pored mene koga volim ili ko mi je drag ili ko mi je, za koga smatram da mi je prijatelj, njemu ću pokušati da pomognem na sve moguće načine, a sebe ću, na primjer, neću ja uzeti neki posao, pustit ću mog prijatelja zato što mi je drag, ajde nek ide on da radi, ja ću sebe, snaći ću se ja preko interneta, ovako, onako. I onda neko ko sebe guram nazad, u stvari u sebe da guram napred pa da bude pun gas. Sad i sam kažeš da negde moji prijatelji, moje ovo, moje ono, da li negde smatraš da si imao loš izbor ljudi u svom okruženju? Pa smatram da jesam imao. Ja sve negde što mi se dešavalo mi se zbog mojih izbora.
nije mene niko, nije nametnuo nikog pored mene. Ali mi tako nekako da... ne znamo taj prvi utisak ljudi, ne može da bude loš. Generalno, kad ostaneš sa ljudima dugo, kada ih upoznaš na ispravne načine, evo konkretno pričamo o prijateljima, niko ti neće pokazati pravo lice ni prvi dan, ni prvi mesec, ni drugi, ni treći. Da li negde smatraš, sad se svi svodimo priču, moram da iznosim svoje mišljenje, takva je emisija, da je ne neko s kim sam ja živjela, ne mogu da izdržim da ne iznosim svoje mišljenje. Zašto negde uvek krivimo tebe? U smislu, da, to je bio moj izbor. Nisi ti mogu prvog dana da znaš da će to sve tako da se završi. Pa to sam ja govorio zato što imao sam specifičnu situaciju koja mi je bila kada sam rekao da neću da se družim sa jednom osobom. To mi je bilo kao da sam rekao, ne znaš, kao da sam nekom srce iščupao. I mislim da ja kad osjetim da mi neko nije prijatelj ili da mi radi nešto u glavi ili da to meni ne prija, ja ću se udaljim odatle. Međutim, nalazimo se u prostoru gdje ljudi donose sud da li je to ispravno ili ne na osnovu nečijih dela. Ok, neko je bio ok prema meni, ali to ne znači da treba cijeli život da ti, ono, budem na kolenima. Tako je. Negde si kroz ljubavne odnose pokazao, da kažemo, višak tolerancije u odnosu na prijateljski. Nekako, evo i sam kažeš, osjetio si od strane nekog prijatelja da ti možda radi nešto loše ili da nije u potpunosti iskren sa domom, pa si odlazio. Zašto nisi preduzimao takve stvari kada je ljubav u pitanju? Zato što uvek ajde daš šansu, daš ima ajde, ima nade, zato što sa prijateljem ne planiraš decu, ne planiraš zajednički život, ne planiraš brdo nekih stvari, nego jednostavno prijatelj ti je tu da ti popuni određeni deo dana, da ti nadomesti neke situacije. Pa ti je lakše da... Da imaš s kim da pričaš, da ono, skineš sa duše neki teret, što ne možeš da kažeš nekom drugom. Zato je razlika između prijateljstva i ljubavi. I ljubav je uvek, ajde popustit ću zbog ovog, ajde možda je ovakva situacija, ajde možda je, možda su oni dani, možda i ovo, možda uvek nešto, možda. U stvari jednom kad dođe sečeš, ba to, i čao zdravo. Šta bi ovaj Dejan sada posavetovao Dejana iz Zadruge 3? Iz Zadruge 3? Tako je. O, Boga mi bi ga savjetovao, mislim da bi se pobili. Ko bi onom iz trojke objasnio bilo šta. Tad sam bio najmračniji. Tad smo se i upoznali. Tad sam bio nevjerovatno mračan, tad sam bio neko ko je ušao tako negativan. Ja izašao mi je skoro neki snimak. Bože, sedim za stolom, gledam svoju facu i ustao sam s nekim da se raspravljam. Prosto me jeza proći. Tako da, rekao bi mu svašta nešto. Rekao bi mu samo otvori oči. Pobiti mi svega. Otvori oči i misli na sebe. Samo mu to rekao. Što te ne kažeš sebi sada? Rekao sam to sebi sad, bukvalno dok sam išao do Beograda. I otvaram samo sebi oči svakih dana. Jer misliš da će dostići taj moment da stvarno zavoliš sebe na ispravan način i da su tu ljubav koju negde sve vreme fokusiraš na drugima? Da napokon i pružiš sebi. Da, zato što u tome mi pomaže David. I nekako, da nije Davida, zato što ja imam anksiozan napad, imam depresije, kad me uhvati ne može me podigni, ne znam šta, da me zakače za raketu, ne bi me izvukli iz depresije. Međutim je David neko ko je non stop, konstantno uz mene i pomogu mi u svemu tome i nekako, dok provodim dan sa njim i sad kad me odvoja na Zanzibar, nekako shvatam da treba više sebe da cenim, jer on je neko ko ceni sebe i hvala Bogu, na svakom polju se ostvario. Sve što hoće danas, on ima. Od do, da li je to materijalno, ljubavno, da li mu treba neka devojka, da li hoće da ode negdje. Kad je sebi na prvom mestu, uspećeš. I neko ko gledam njega, počinjem i ja tako zato što vidio sam da ovo moje ne ide. Ova moja teorija treba da se ubaci u udžbenike, da niko ne pokušava, da će mi jednom vidjeti... Da se zabrani zakon. Da, hospitalizacija odmah. Tako da... Mislim da ću s pomoć Davida uspjeti dosta toga. Nekako, on je stariji od mene, nismo se mi sve nešto pretjerano družili dok smo bili mlađi, starije 7 godina. Kad je on krenuo izlaske, ja sam bio osnovna škola. Ali nekako smo sad tu u rangu sa svim što se tiče i ja sam stariji i on sad funkcionišemo najbolje, tako da će mi on pomoći, sam u tom i pomaže mi dosta. Znači misliš da si dostigao moment da stvarno utuviš sebi u glavu da žene ne trebaju da budu na prvom mjestu? Da, ubacujem sebi to u glavu. Znaš, nekako uvek ono sažalim, sajde žensko, znaš. Mada ne treba, žensko je postalo gore od ne znam čega. Znači, posljednje kome trebaš da veruješ je žena, posljednje kome trebaš da se ponudiš maksimalno i da daš 100% sebe je žena, ženi treba da daš pa možda 10% od svega. I da kuka, da ne znam šta, to je to. Ne treba više od toga. Kako se snalaziš sad, evo zadnjih dana niste ti i David zajedno po prvi put? Da. Nakon tvojeg izlaska iz realita, kako se snalaziš? Ali ima ono kao, ja da razbijem malo glavu o zid? Pa da, idem ovako, gledam natrat, imam ovako u sobi, imam kao crveni krug, imam tačku. I onda tako kad mi dosadne, ja se zaletim glavom. Majko se, da. Nije, znaš kako, zvao me David sad, pošto ja sam došao
tipa 5 dana sa Zanzibara, on je ostao tamo, treba da bude do januara. Međutim, on se vraća ranije do sad u njemu. Tako da, vraća se i onda ćemo ovdje da nastavimo naše pustolovine. Jedva šta imate u planu? Koponik. Idemo zajedno da skijemo. Ja sam jednom išao na skijanje. Jeste skijali nekad zajedno? Ne. Ja sam kad smo bili manji, nismo skijali, ali mi je uzmio kapu, napunio snegom, stavio mi na glavu i rekao sad trči, ne smiješ da skideš, trči kod mame kuđi. Ja sam trčao sa školice. Zašto si ga poslušao? Sam bio mali. Tako da, mislim da ćemo ove godine vratiti. Unuđu ga sa skija. Jer se kažeš za izgovorene reči svoje porodice dok si bio u reality? Da. Kažu, ja sam već rekao što se tiče svega toga da je to moja neka najveća životna greška i nešto što ću cijeli život da pamtim, da samom sebi ono. I dan danas kad sednem sam i razmišljam, isto sam nešto pričao, bio skoro, snimao sam nešto za Instagram. Nekako ne mogu da verujem sad, sve što mi se dešava uz mene su maksimalno, a na primjer ja sam bio neko koji mi okrenuo leđa, koji je izgovarao katastrofalne reči, znači ne mogu da verujem da sam to uradio. Znači, ne mogu da verujem da sam toliko bio odbojan, da toliko nekako nisam ono, razmišljao o porodici. I da na kraju kada je došla situacija da mi se desilo to što mi se desilo, da su oni prvi koji su se nacrtali tu i sad, znači maksimalno kad bi objasnio moj dan nekom, kad bi pričao kakav mi je dan, ljudi ne bi verovali. I mislim da mi je najveća greška i neću nikad to sebi moći da oprostim zato što samo pomisao da šta meni prolazilo kroz glavu i nešto što nisam izgovorio. Ono što sam izgovorio mi je bilo katastrofalno, tako da ne znam što bih ti rekao, kajem se za sve što sam rekao što se tiče porodice. Evo i malo pre si napomenuo da i sada trenutno prolaziš kroz neke malo teže trenutke. Kolika su ti oni sad zapravo podrška? Pa maksimalno. Jer bukvalno non stop Keva zove, desi, šta ima, kako si, jesi dobro, David non stop zove, jesi, idi treniraj, pokreni se, šta ti je, jesi dobro, šta ima novo. Bukvalno na svakih 2-3 sata se čujemo, ne sad kao, ne da mi prave pritisak, prvi sam ja rekao. Prijetan znači, pritisak. Da, nekako ono bude mi drago, zato što ja sad da nazovem mamu ili Davida ili bilo koga, došli bi iste sekunde. Znači, znam da mogu na nekog da se oslonim, ko će uz mene biti bez da mi traži bilo kakvu zahvalu, da ja moram ne znam šta da tu titram oko toga, da ja moram to da kačem na story, da ja moram da se zahvaljujem na sva usta, da te svi moraju da znaju, nego jednostavno doći neko da mi pomogne ko ne traži ništa za uzvrat. Jel ti falila ta iskrena briga? Pa jeste. Jel si to mogao kroz godine da osjetiš, barem eto da kažemo iz nekog aspekta, da li kroz prijateljstva ili da kažemo neke dalje porodične odnose sa kojima si delimično bio okej za sve ovo godine koliko nisi bio okej sa majkom i sa Davidom, jel si mogao barem približno da osjetiš to u nekome sa nečije strane ono što osjećaš sada? A ne može to da se, zato što nije to iskreno, ipak kad je neko tvoj, tvoje zauvek. Ne kažu da obe krv nije voda, znaš, i onda nekako svako ko dođe sa strane, koliko god, nije to. I nekako ja sam uvek patio za tim nedeljnim ručkom. To mi je nešto što mi je uvijek bilo u glavi, ono, klasika kod nas uvijek, ono, nedelja, supa. Kakvog je ukus nedelja? Supa, bjelo meso, znaš, sve to ono po redu, po pesu. I to je nekako što sam uvijek pamtio i što mi je uvijek falilo i što nikako nije moglo se nadomesti do, evo, sada. Da li smatraš da te je život namučio i da si prisilno prerano odrastao i osamostalio se? Da li svojom krivicom, da li tuđom? Pa ne mogu da kažem da me namučio, znaš. Mislim... Ja koliko znam ti si mnogo rano počeo i da radiš, mnogo rano počeo da živiš sam, mnogo rano počeo da zarađuješ sam i tako dalje. Negde se to očekuje. Danas, na primjer, imamo primjere gde deca od roditelja zavise do 25-30 godine. Što se ne može reći za tebe, to hoću da kažem. Da, ali nije me namučilo, u smislu ja sam sve što sam radio, bilo mi je lepo. Mislim, ima stvarno, znam ljudi koji su se namučili o što se tiče svega, ali ja sam neko ko je volao da radi. Ja sam, mislim, da sam bio četvrti... Radoholičar. Da, četvrti osnovni, išao sam kod nas na plantu tamo da skidam ono sa onih kukuruza i išao sam po njivama tamo da motikam. Tako da to bi bio neki moj prvi posao, ono letni, da bi imao ono, da idem na bazen, da pojedem, popijem. I svaki put sam nešto radio. Tako da, prvi put kada sam prestao da radim je bio reality i tad su mi ruke postale svilene. Boga mi, tad si radio. I tad sam radio, ali nije bila takav. Što za sebe, što za druge. Vidiš li sebe kao superiorniju osobu odnosu na druge? Nekako, da kažemo, povrh te inteligencije koju evidentno imaš, nekako se uvek osjećalo da stavljaš sebi iznad drugih. Što u, da kažemo, tim odnosima, raspravama, svađama i tako dalje, nekako si uvek kroz podsmeh sa raspravljaju. Pa s kim se prija svađa? Da, brate, šta ovaj mlati, da sam izvrnem ko čarap. Vidiš li sebe stvarno tako? Ili da kažemo to neka maska, da kažemo, u kojem prikrivaš neku slabost? Nije maska. Evo ti ja sad, na primjer, pratim malo nešto reality. I ja mislim da kada bi ušao, a nije sad da se ja hvalim. Meni bi trebalo 30 sekundi
da se sve okrene kao unutri buleto bi bilo. A ne sad da ja sad tu nešto glumim, nego jednostavno sklop ljudi unutra u poređenju sa tobom. Da, sklop ljudi ne u poređenju sa mnom, nego jednostavno u tom prostoru mislim da ja dominiram. To kao što Ronaldo kad izađe na teren, ne može mu niko ništa, on zna kako je to. Naprimjer, ja ne mogu da se poredim sad da izađem na fudbal, na primjer, sa bilo kim da igram. Ali nekako znam da u toj sferi gde se ja nalazim i gde sam bio radio, naravno, mislim da rijetko ko može mi parira. Zato što i onda bude mi smiješno da ja to malo bocam. Nekad ima neko da, Boga mi je dobar u raspravi, ali na primjer... Ti u tome više uživaš? Moćima, da, bude mi drago, znaš, onda moć manipulacijom da ja toknem kako mi ne odgovara i uvek sam ono, neko ko je iznad. Rekao si da malo pratiš reality. Zašto? Pa ugasili su mi kablusku. Šalim se. A Boga mi, dešava se svašta nešto, tako da nemam snage da pratim. Znaš kako, neke situacije sam već prošao, tako da... Dovoljno mi da vidim određenu scenu, određenu gestikulaciju, da znam otprilike šta može biti, šta se dešava i šta će biti. Sljedeća rubrika je rubrika strah. Ovo je rubrika u kojoj razgovaramo o stvarima koje nas kao čoveka, da kažemo, plaše, ali da nisu, da kažemo, basic strahovi poput visine, buba i tako tih nekih stvari. Ja sam izdvojila jednu stvar za koju smatram da je tvoj možda najveći strah. Boga mi, ali kako me gledaš, šta li je to? Izdaja. Jeste. Ajde malo da porazgovaram na tu temu. Boga mi, ajde. Ne znaš šta bih ti rekao na tu temu. Znaš kako, meni se izdaja dešava, evo ti, maltene opet. Da li je to tako meni zapisano negde da će mene neko non stop da izdaje i ostalo? Ili je možda to zato što jednostavno to ono što sam rekao na početku, dam se nekom 100% i onda neko istripuje da može i da radi šta hoće i kako hoće, znaš. I onda uglavnom mi sledi izdaje. Tako da plašim se izdaje samo zato što znam šta sledi posle toga, a mislim da ništa od toga nisam zaslužio. Znaš, to je ono nešto što mene najviše kada dođe do te neke situacije, to je ono što mene, znači želudac mi se skroz zavrne, jezik mi se ugasi, tresu mi se ruke i jednostavno ne funkcionišem par dana dok samom sebi nekako ne podignem ego. A onda kad samog sebe napadnem, onda mi bude lakše, ali opet treba mi određeno vrijeme da samom sebi ubacim u glavu, da sam izdondo, ne znam što, da ja samom sebi objasnim neke stvari, ali to mi je strah. S obzirom da negde svodimo na to da je ovo druga izdaja, da li misliš da je, ne verujem da će ta druga biti kobna po tebe, koliko udaraca misliš da još možeš da primiš? Da li su te, da kažemo, te prethodne situacije napravile jačim ili te slabe? Ja, na primjer, evo, prireći ti iz mog ugla, ja sam neko ko što više trpi, sve je slabiji. Sve sam umornija, više nemam ni snage, ni da regujem, ni da plačem, ni ništa. Kao da mi je ponestalo i suza i snage i svega, znači samo legnem i eto, ubite me. Da, pa znaš kako, koliko puštaš da te udaraju, toliko će te udarati. Toliko ćeš puta doživjeti izdaju, toliko puta ćeš i padati. Sljedeći put kad digneš ruke u gard, mislim, runda traje, život traje. Mislim, ne znam koliko ću živjeti, ali runda moja i dalje traje. Sad treba da dignem ruke malo u gard, da odbranim sebe, da odbranim svoje lice, da bi mogao da budem nekom nekad možda dobar, kvalitetan. Zar stvarno smatraš da nisi dovoljno dobar i kvalitetan? Zar stvarno smatraš da je problem u tebi? Ne. Ta samokritika me kod tebe izluđuje. Izluđivala me i tokom našeg druženja u realitiju. Čemu potreba da, mišljenja su različita, živjeli smo u prostoru kakvim smo živjeli, s ljudima s kakvim smo živjeli. To su ljudi koji na sve dobro da uradiš, da si najbolji na svijetu, moraju da ti kao ćušnu, ali možda si malo ovde zakazao. Čemu samokritika? Zar nisi svestan svojih kvaliteta? Ja mogu da kažem da si ti neko, kao što si sam rekao za sebe da si kvaran. Ja prva kažem da si kvaran i da i tekako imaš odlike lošeg čoveka. Ja sam se s tobom družila, s tobom jela, spavala i tekako znam kako funkcionišaš. Ali kada su ljubavni odnosi u pitanju, ja tebe smatram besprekornim. Pa dobro, to je kako možeš da kažeš, možda ću nekad nekome biti dobar. Prvenstveno treba da budeš dobar samom sebi. Prvenstveno treba da dođeš do toga da promeniš izbore. Da, ali morat ću nekom biti dobar. Moram sebe sačuvati baš zbog ovoga sve što se dešava i sada, gdje nekako, dok posmatram sve, opet ono što je bilo ono najveći strah, znaš, opet dolazi sve mi bliža ta neka izdaja. Sve na korak do, a to je ono što mi pravi još veći psihički problem, što me stopira u životu. Da bi mogao nekom da valjam i da nekom se posvetim, moram da podignem ruke u gard. Da bi mogao da valjam nekom, ja znam da sam ja dobar, ja znam
koliko ja pružim u ljubavnim odnosima i kako se ja posvetim i šta su meni ciljevi i kako ja to sve kreiram. Imam šablon neki koji je, ja mislim, normalan, moralan i nekako možda nije za ovo vreme, ali mislim da je kvalitetan. Tako da, došlo ne došlo moje vreme za to nešto moje da se ispuni što ja mislim da treba. Ne znam, mislim da, ovo je posljednji put da lutam u tim nekim ljubavnim odnosima. Jel obećavaš sebi? Da, sebi sam obećao i to je već ono, utemeljeno, s armaturom. Sljedeća rubrika je rubrika Alter Ego. Svi imamo neku svoju prikrivenu stranu koju ne prikazujemo toliko u javnosti. Ti si negde neko koji je ispoljio sve vrste emocija koje čak i ne postoje. Ja mislim da ih na Wikipediji nema. Što se tiče reakcije, emocija i delova sebe. Negde si toliko prikazao, ali ja mislim da to nije tvoja suština. Ko si ti u tvoja četiri zida? Pa ne znam, nekako kada bi se sve to moglo skupiti u par nekih stvari. U svoja četiri zida sam, pa nemam pojma, nenormalan lik. Da li misliš da si mnogo, da kažemo, opušteniji i zabavniji nego što pa, si to možda imao prilike da pokažeš? Znaš kako, ja sam ono, kako, ne znam kako bi se, ne mogu objasniti to. Bukvalno sam sve to, ako mi se sad smeju, ja ću da se smijem, ako se iznerviram, na primjer, u četiri zide, ja ću demolirati sve. Evo sam si rekao, u zadruzi tri sam bio za loš, pokvaren, mračan. U zadruzi četiri sam doživio krah života. Negde su to bile, da kažemo, imamo loše osobine i imamo jednog polovljenog, tužnog čoveka. Gde je tu srećan Dejan? Jesi to ti u tvoje četiri zide? Pa mislim da nisam još došao do tog levela da sam skoro srećan. Jesi nekad bio? Jesam pre. Iz ovog aspekta, da li možeš da kažeš da si konkretno bio srećan u svom životu? Da, mogu da kažem da pre nego što sam se uopšte pojavio na televiziji u realitiju. Da je do tad bila nekako moja sreća, iskrena sreća, bez da je moralo to da bude prenaglašeno ili da se pokazuje šta nije ostao. Mislim, tu bila iskrena sreća, sve kroz reality nekako nisam bio srećan. Ono, istinski, jer uvek su bili neki problemi, znači od prvog mog, kada sam prvi put zakoračio u reality, tad su počeli svi prvi mogući problemi i svaki put kad sam se nasmeo sam se, ali poslije toga mi padne glava. A nekako, kroz ove dane, sada, kako posljednji, na primjer, tipa dve nedelje, dok nekako sebe izdižem na prvo mjesto, dolazi mi to da osjetim da sam istinski srećan i ovdje dok sam bio na Zanzibaru sa Davidom, tad sam osjetio da sam skroz nekako lik, ono, neverovatan. Šta te konkretno navelo na to da, eto, staviš sebe na prvo mjesto? Pa trenutno ono što se dešava. Zato što, ajde ne znam kad će se emitovati emisija, ali u reality u situaciji koje se dešavaju između... Polako sve, okej. Neću ne navaditi. Reality u situaciji koje se dešavaju su situacije koje mi govore i jasno mi stavljaju do znanja da treba sebe da izdignem. Nekako sebe da usmerim, da sebe guram, pa šta bude, bit će. Jer najbolje uložene investicije je uložiti u sebe. To jedino nisu propale pare, nije propale investicije, jer neš umreti, osim ako umreš. Čak i da propade, ne bude ti žao, pa za mene. Pa da, za mene. Da li sam se mučio, učio engleski, da li sam, nemam pojma, nešto uradio, da li sam se pokrenuo, otvorim biznis, pa taj biznis propao. Ne, ali pokušao sam. Ali ako sve vrijeme guram na drugu stranu, pa taj neko uzme, okrene leđa, šta sam ja uradio? Ništa, izgubio vrijeme, izgubio sebe. Zašto si to dozvolio? Pa spontano se dozvolio. Znaš, nije bilo sad kao da je tu bilo klik-klak, nego sve nekako bilo naglo. Brzinski, bukvalno, sve što mi se desilo u posljednje 3-4 mjeseca je bilo kao da je san. Kao u jedan dan možda se spakuje sve. I zato nekako sva ta dešavanja koje su bila su mi, ono, odskočna daska neka, kao da odskočili, svi problemi su skočili i ja nisam skočio i samo su mi pali na glavu. Od do. Tako da me sastavili u jednom trenutku, ali... E pa to hoću te pitati, jel si nisi umorio od nanošenja bola sebi? Pa jesam. Zašto nastavljaš? Ha, ne mogu ti to, znaš, to je već za psihijatra. Jel misliš da imaš stvarno problem? Pa ne imam problem. Mislim, ne, da generalno uviđaš neke stvari, u smislu uvidim ih ja na vreme, ali kao ajde neće, ajde možda neće. To je ono što sam ti rekao, znaš, ajde pusti još ovo, ajde nema veze zbog ovog, ajde neka zbog toga, ajde bit će dobro, možda je samo ovako situacija. U stvari kad vidiš da jednom ne ide, čao. Jel bi ponovno nekad doveo sebe u situaciju da oprostiš takve stvari? Ne. Niti bi doveo sebe u situaciju da ugasim cigaru u ruku, niti bi sebe doveo u situaciju da se udarim čašom u glavu, da isečem samog sebe, da proletim glavom kroz zid, kroz prozor. To su situacije koje sebi više neću dozvoliti. Prvo što
neću da dozvolim da mi to gledaju moje kuće, da znam koliko su stresno podneli sve to i da danas Keva kada priča o nekim situacijama, osjetim da ima traumu od svega toga što se desilo. I bio sam nešto snimao za internet pa sam srušio deo zida kući. Ali sam visio samo na zidu. I onda baba je zvala mamu da kaže da sam srušio zid i Keva se prepala. Mislila da sam se nešto iznervirao, da sam krenuo da lupam po dvorištu. I onda u jednom trenutku me zove David da pita šta je to bilo zato što Keva ga nazvala. I sad, znaš, ono, čim nešto osete da malo sam nervozni ili da nešto lupa po kući, onda misle da sam ja. Tako da ne bi više nikad to radio, prvo zbog njih, a onda i zbog sebe. Ima jedna baš prava reč. Zar ne misliš da si prerano pustio, da kažemo, sebe u neke, da kažemo, ponovo emotivne odnose ili bilo kakve odnose? Generalno si dopustio prerano ljudima da uopšte imaju dodirnu tačku sa tobom. Zar ne misliš da je trebalo prvo da pustiš sebe, da kažemo, ozdraviš u potpunosti? Da, sa ove tačke gledišta jeste to istina, ali sve nekako što mi se desilo me je samo mnogo ranije naučilo nekim stvarima koje će mi trebati za budućnost. Jer bolje da mi se sve izdešavalo sada nego u 35. i 40. počeš od prve situacije, pa i od ove sad druge situacije. Da mi se to nije desilo u 40. godini, da sam izvisio tad si već ono, nikom nisi interesantan. Ali eto, meni se sve izdešavalo, hvala Bogu, u 27. godini, tako da ova posljednja situacija koja me ono matirala i koja mi ono zaključak za ovu moju knjigu, mislim da mi je zaključak da više od toga nema ništa, da ne treba da tražim na toj strani ništa, da nekako što se tiče ljubavi i ljubavnih odnosa, da tu moram da prekinem, da jednostavno neke stvari nisu za mene, samo štetim sebi. Zašto bi samog sebe gurao u neku provaliju kad nema potrebe, mogu sebe da spasim svega toga i da normalno idem putem kao i svi ljudi. Jel misliš da si iskreno voleo? Da, ja uvijek iskreno volim. I ja sam govorio da ja neću iskreno zavoliti dok ja ne budem čist sam sa sobom. Tako da ja svaki put kad sam čist i iskreno volim svaki put. Nema kod mene, ja ako sam te zavolio, to je tako. I može pored mene da šeta ne znam koji, da je golotinje, blud, nemoral. Ne znam, da pored mene vrbi od svega od, i ovakvih i onakvih stvari. Mene to ne interesuje. Sve dok iskreno volim. A čim osjetim da mi je nešto, tu meni već se menja psiha, već samog sebe guram na neku drugu stranu i otvaram neke nove puteve. Da li sad na kraju dana možeš da kažeš da si srećan čovjek? Pa ne mogu. Zato što sad kad sednem u kola sigurno ću imati milijardu nekih poruka, pozitivnih, negativnih, od toga da sam čka, od toga da trebam ovo, od toga da uradi ovo. Ljudi previše sebi daju za pravo da upravljaju mojim životom i šta je dobro za mene. Sad uradi zbog hejtera, zbog dušmana. Jel negde smatraš da si, da kažemo, i dalje ti se dešava da poklekneš tom pritisku, da generalno mogu da ti pomute razum sve te poruke jer si to ranije dozvoljavao? Da li negde smatraš da misliš da je vreme da staneš na put svim tim stvarima? Ne može, ne. Ne može meni niko da pomute. Ono što ja vidim, to je tako i to ne može me niko ubediti suprotno. Da mi pošalju, ne znam, 100 snimaka, 100 ne znam kakvih stvari. Ono što ja vidim, ali ne ono što vidim, nego osjećaj mi govori nešto. Ja ne gledam to sad da ja gledam i slušam, nego gledam milijardu nekih stvari koji lično meni govore da li se nešto dešava tu ili se ne dešava. Tako da meni ne može niko da promeni. Ja mislim da je ona dovoljno i rekla. Idemo na sljedeću rubriku. Sljedeća rubrika je rubrika 5 sekundi. Posle realitija? Posle. Ljubav ili novac? Novac. Promijeniti prošlost ili znati budućnost? Promijeniti prošlost. Zbog čega se kaješ? Zbog porodice. Rizik ili sigurnost? Rizik. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste gledali i ostanite uz Hype televiziju. Također možete nas zapratiti i na društvenim mrežama. Htjela bih da se zahvalim prijateljima emisije, a to su Lucija Dekor, Casa Grande Nameštaj i Gravirko. Također imamo i glavne sponzore, a to je Podsalt. Podsalt je brend koji već 2 godine uzastopno obara sve moguće rekorde i važi za najboljeg na svetu.